Evo nas. Dobar dan. Dobar dan. Kako da vas zagrlimo obojicu? Sad ćemo se spustiti. Tu se spustite. Sišćemo obojicu. Malo mi je šminka se razmazala, jel? Ali eto. Znači, krivi ste za mnoge, mnoge suze, samo ću vam to reći. To što ste vas dvojica izveli i ona pusa u nosu, na kraju sad će i meni knedlo biti u grlu opet. Znači, divota. Ja mislim da biste trebali Ivana okriviti. Da. Dragi mentore, zašto ste to napravili? Zašto ste? Tak rano. Mislim, super. Obožavam ga, ali tak rano. Odluka se vagala i stvarno više nismo znali šta, o čemu razmišlja i što će presuditi. I vagala bi se još 100 puta da smo pjevali. Da, da, možemo mi otpjeti u stvari još 500 puta, možemo bilo šta pjevati. 500 puta odluka bi bila... Ne bi se nikad znali. Ne znam, ja ne bi znao osobno da gledam. Mislim, tu su neke gluposti što si ti pričao u intervjuima. Ti su bolji tehnički, bla bla bla, to nema nikakve veze. Pogledaj Žaka, 90% slučajeva idu za emociju i to je bit. Isto je tako od našeg mentora, prva stvar što nam je rekao je emocija je glavna. Tako da može neko biti tehnički bolji, to ništa ne znači. Volim ja emocija, ali ovo uništava čovjeka će. Pa šta, pa emocije, šta sam bez, ono. Ovo je bol do Zeusa, užas. Bol, šta da vam kažem, malo mi je... Znate ono kad se isplaćete i želite samo leći onako... izdahnut, ok, idemo se sabrat, tak sam sad nekako. Ja ću vam treći dan moći reći da li sam sretan zbog ovog ili ne.